Opuštena bleja. Ćao, čao, ovde opet opuštena bleja i danas ćemo da testiramo nešto novo što je Lidl izbacio, a to je ovo. 2 u 1 kamen za oštrenje. Ima dve verzije. Ovo je verzija gde je granulacija 1000 i 6000 i ima verzija koja je 400 i 800. 400-800 verzija mi je previše gruba, nemam tako tupe stvari da bi oštrio na tome, tako da mi je za kućnu upotrebu, za noževe, za makaze dovoljna ova granulacija 1000 i 6000. Kamen je u principu, evo stoji ovde, 21 puta 9 puta 5,5 cm i relativno je težak, koliko se da videti, i piše za oštrenje noževa i makaza. Znači, u principu očekujem da će ovo da bude dobra pomoćna stvar u svakoj kuhinji. S vremena na vreme moraju noževi da se oštre, jednostavno je otupe i ovako nešto je više nego praktično. Košta u Lidlu trenutno 999 dinara, to je nešto malo više od 8 evra, tako da i nije neka cena, pa hajde da otvorimo da vidimo šta dobijemo za te pare. Samo da vidim još sa strane, znači piše, ne piše ništa, šta piše ovde kao opis. Kamen za oštrenje noževa 2 u 1, za oštrenje noževa i makaza, granulacija 1000 ili 6000, baza od bambusa za sigurnost, dobija se i ovo, okej. Baza od bambusa za sigurnost prilikom oštrenja, neklizajuća silikonska podloga, materijal korund, bambus, silikon, okej. Pribor, pomoćni ugao 20 stepeni, dobro. Znači, dobija se sve što je potrebno da bi se ovo moglo koristiti u kućnoj upotrebi. Sad ćemo da otvorimo. Ovo mi u principu ni ne treba ako ima svoju bazu. Pa da vidimo. Ja ću ovo morati da pokidam. Nešto se zaglavilo ili zalepilo. Dobro, jedna strana se otvara, druga ne baš, zalepilo se. Prvo što vidimo uputstvo, evo ga šta dobija sve uz njega i pokazuje kako treba da se oštri, dobro, i to je u principu interesantno, ali to bi trebalo da bude to. Ali vidim šta piše, jedna stvar me samo zanima, da li je to tačno. Da. Dobro. Dobro. Dobro, ne piše ništa, ali mislim da treba kamen uvek ovlažiti. Ovo je, da, ovo je da bi se držalo pod uglom, pretpostavljam, piše Park Side. Evo ga, kamen i na njemu imate tačno napisano da ne možete pogrešiti 1000 ili 6000 granulacija. Izgleda ok. Guma u kojoj se stavi i poslednje je sam stalak za oštrenje. Aha, ako se da videti, ovo je pravljeno u Nemačkoj, Oving GmbH. Neka sam model, broj, kako se zove. Znači, fenomenalno. Ovo je guma, ovo nema šanse da se kliza. Hajde da vidimo kako to može da bude interesantno.
znači stoji 1000 ili 6000, da se i osjetiti. Ova je mnogo mekša nego ova strana. Kažem, ima još i 400-800, ali mislim da je to previše grubo za moje noževi i makaze koji su relativno oštre. Znači stavi se ovo, stavi se u gumu i to bi onda trebalo da bude to. Sad samo da vidim šta kaže, kako se stavlja ovaj deo. Ovaj deo, aha, on se samo stavi na nož i ovaj deo mu ne daje, da, kad se spusti to je ugao od 20. Znači to bi trebalo, u principu hoću da naoštrim jedan nož, ovo je relativno oštar, ali bi mogao da bude malo oštriji. Pa znam, znači seče, ali sa poteškoćama. Znači ovde kaže ovo se stavi unutra, dobro, ovo malo, aha, i onda kad ga puštate, ovo je taj ugao, znači ako se da videti, to je ugao i ovo mu ne dozvoljava da bude pod drugim uglom, znači to je ugao od 20 stepeni. Dobro, ono što ja znam, što ovde nije opisano, jeste da ti svi kamenovi za oštrenje moraju uvek da budu vlažni. Ovde nažalost nije to napisano, ali ja znam da treba da bude tako, tako da imam jednu malu prskalicu i ja ću sada ovaj kamen da ovlažim. Dobro. Tako. Pa da počnemo. Znači, ovdje isto piše da može ovako tamo ovamo da se radi. Ja u principu znam da se uvek radi ovako. I isto to sa druge strane. Tako. Bez žurbe. Nema poente da žurite. Tako. Osjeća se već da je oštrije, ali ajmo još jedan put za svaki slučaj. I još jedan put s ove strane. Da, već se da osjetiti da je oštrija. Da je oštri nož i naravno onda ga okrenem na drugu stranu. Ista priča što se tiče kamena, treba da bude vlažan, znači ne treba da bude suv, tako da ću i njega naprskati da bude dovoljno vlažan, ali kamen upija neverovatno. I još jedan put, znači i sa druge strane da. Okej. Pa da probamo. Uzet ćemo isti papir. Da.
Da, osjeća se veoma velika razlika. Znači, ovo je dupli papir, tako da oda vidite kako je bez imalo muke i iseko. Evo da uzmemo jedan papirić da vidimo kako će brzo da iseče. Da, odlično, kao što se da vidjeti, ovaj nož sljedećih par nedelja intenzivnog korišćenja ne treba uopšte da se dodatno oštri i meni je jako drago. Još malo da ga ja ručno naoštrim. Odlična stvar, znači ovo je više nego dobro. Uzmemo ovo kutiju, debeo karton ili deblji od papira, iseko ga čisto, glatko, znači nož izuzetno oštar, ovaj kamen mu je to omogućio. Što se mene lično tiče, super stvar za imati u kući. Možete, eto, pokazao sam za par minuta da naoštrite bilo koji nož, imate čak i ovaj držač da stavite pod uglom, nema šansa da napravite neku glupost da pogrešno oštrite. Za kućnu upotrebu mislim da je ovaj 1000 i 6000 više nego dovoljan. Ova slaba granulacija oštri, a ne uništava noževe, tako da i za potpune amatere je ovo više nego dobra stvar. Kamen mi izgleda visoko kvalitetno, siguran sam da će dobro mi vršiti svrhu sljedećih par godina, tako da što se mene tiče, za 1000 dinara, što je nešto malo više od 8 evra, ovo je više nego odlična nabavka i svako bi trebao ovo da ima u kući. Ovo postolje je isto dobro, lepo stoji i ne smeta nigde, tako da ću negdje da ga ostavim i po potrebi da ga koristim. Od mene je jedan veliki plus, super nabavka, što se mene tiče, bez razmišljanja, ovo treba svako da ima u svojoj kući. Toliko od mene za danas. Ćao, čao!